Ivan Simić, advokat, naš stalni, dragi gost, tako reći, u protekloj godini. Lepa saradnja, razgovori na različite ozbiljne teme. Bilo je tu i, boga mi, i teških reči kada je bila cela ona priča oko advokatske komore u pitanju. Dobro jutro i dobrodošao. Dobar dan i bolje vas našao i hvala na ovako lepoj najavi. Evo, da sumiraš... Bila je burna godina za tebe. U pravosuđu, u advokaturi. Bilo je velika afera, veliki sukoba. Sad, rezultat svega. Prošla godina je bila godina puna izazova za čitavo pravosuđe, ne samo za advokaturu, ali nažalost događaji koji su se javili advokaturi polagano počinju da se prelivaju i na ostatak pravosuđa i na samo sudstvo, odnosno i na javnu tužilačku organizaciju. Ja jesam ukazivao ovdje da prosto određeni, da tako kažem, otuđeni sistemi moći kao što su nevladine organizacije polako, ali sigurno ovladavaju advokatskom komorom. Nažalost, situacija počinje da se preliva i na druge činioce pravosudnog sistema. Imali smo, da kažem, situaciju da pre neki dan se javio predlog da se iz, na primjer, Državnog veća tužilaca izopšte predstavnici izvršne vlasti. Iako predstavnici izvršne vlasti vuku legitimitet iz volje naroda. I da sve određuju nevladine organizacije. A da na njihovo mesto dođu predstavnici civilnog društva. U najmanju ruku to je po meni smešno. Pazite, mi ćemo iz najvišeg jednog pravosudnog tela izopštiti, da kažem, predstavnike, odnosno ljude koji svoj legitimitet vuku iz volje naroda. To neko može da se sviđa ili neko može da se ne sviđa. Evo, vidjeli smo oslobađanje nekih ljudi iz onih mnogih mafija, stečajnih, raznih, za razne korupcionaške aktivnosti što sudi specijalni sudi. Iz izvršne vlasti su reagovali da sudstvo oslobađa lopove, iako oni to nemaju pravo da govore. Mislim da se treba uzdržati od takvih izjava, prosto to neko može da kaže kao privatno lice. Ne, oni su govorili kao privatni pravnici. Kao privatno lice vi možete da iskažete neki stav, ali ipak kao zvaničnik izvršne vlasti morate imati poštovanja prema pravosuđu kakvog... Da, činjenica je da je lakše naručiti neku presudu u Srbiji iz neke nevladine organizacije, iz neke strane ambasade, nego iz bilo kakvog ministarstva i vlasti u Srbiji. To je tačno. To je dijagnoza. To je tačno. Pa evo, ja ću vam reći, znači, pratimo sad i događanja koje se tiču izbora samih sudija i javnih tužilaca. Prosto, uticaj, sam politički uticaj je mnogo manji na pravosuđe nego uticaj te takozvane pravosudne elite. Pravosudna elita, takozvana praktično klanovski, kako formirana je jedna struktura u pravosuđu koja se ne predaje, pala je ona reforma pravosuđa. Ali su svi oni opet tu. Evo i naše advokatskoj komori su najprisutniji oni koji su saučestvovali u toj reformi pravosuđa. Sad hoće također da sprovedu projekat nevladinih organizacija sertificiranja advokata. To je prvi korak. Ja sam prvi na to upozoravao i kolegi su se sad poprilično, da kažem, uznemirile zbog toga. To je prvi korak kako ćete vi, tako što ćete ograničiti pristup tržištu svakom advokatu. Ne, očigledno da se radi na taj način će moralno-politička podobnost, odnosno politička korektnost po novom, će biti i za advokate, i za tužioce, i za sudije. Ja bih rekao ta politička korektnost koja se odnosi na neke mainstreamove, jer vi prosto nije uputno da na bilo koji način kritikujete pojave koji nisu negde u ravni sa nekim, da kažemo, često kad vidimo neke presude, kao da su van pameti. Nismo pravnici, ali iz onoga što znamo... Pa ja ne mogu da komentarišem presude koje nisam video i koje nisam pročitao, ali se mogu složiti sa tobom da je uticaj, da tako kažem, van politički uticaj mnogo prisutniji u pravosuđu. Očigledno neka grupacija na ovaj ili onaj način pre 10-15 godina se dočepala nekih pozicija u pravosuđu. I ona se ne predaje. Pa znaš, suština je u sljedećem. Ukoliko neko predlaže da se iz najvišeg pravosudnog tela izopšte predstavnici takozvane izvršne vlasti, ali izvršna vlast vuče volju iz legitimitet. Ima legitimitet iz volje naroda. Neko joj je dao legitimitet, je li tako? A koji je legitimitet? Može to nama da se sviđa ili da se ne sviđa. Danas je na vlasti ovi su da će biti civilnog društva i nevladine organizacije, osim što bi
dobijaju strane pare. Pa na koji, pa to ja tebe pitam. Koji je razlog da bilo ko da predlog da se oni uvrste? Znači, niko ne može biti ugledan u Srbiji ko ne dobija američke ili neke evropske pare. A ne bih ja sad to svodio na to. Ne, paradoks je da je tako. Ne mora da znači da dobija pare. Mora da bude podoban i da sprovodi doktrinu koja se nameće iz određenih... Ili da bude koristan idiot za džabe da to radi. Pa jeste, da sprovodi neke doktrine koje su vrlo često van pameti. Imamo ovu situaciju koja se tiče sprečavanja nasilja u porodici. Imamo zakon o izvršenju i obezbeđenju koji nisu dali očekivane rezultate. Nego se pretvorili u svoju suprotnost. Tu struka nije odradila svoje, tu smo se povodili za nekakvim, da kažem, navodno rešenjima koji su uopšte prihvaćena. Samo su govori evropska rešenja, a onda je to postao pakao, tragedija na svakom. I uključimo gledalca koji je na vezi. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja sam Milorad Ivanović, iz Beograda sam i imam jedno pitanje za vaše gosta advokata. Izvolite. Evo, radi se o tome da je ćerka pretila svoje majci da je spremila spravu sa kojom će da je sredi. Kako? Da je spremila spravu sa kojom će da je sredi. Pretila ćerka majci. Znači, to je pretnja bila. Dobro. Kada je majka saznala da ćerka dolazi, pošto ona bila u Italiji na radu i tako dalje, kada je majka saznala da ćerka treba da dođe, iznenada je pozdravila i tako dalje, otišla u bolnicu i ubrzo zatim je umrla. Ispostavilo se da je imala tumor na mozgu i da je u bolnici rečeno kod načelnice da je rečeno da je u stvari ta njena pretnja bila okidač, da je ona morala da se iznervira, da se ta osoba, ta majka iznervirala jako, da je imala stresove, da je imala traume i da je to u stvari bio okidač za njeno iznenadno pogoršanje zdravlja i smrt. Šta je poenta? Za to postoje svedoci. Da li je moguće podneti krivičnu prijavu i vredi li išta terati po tom pitanju, a proteklo je 3 godine? A kakvi su dokazi da je to ćerka rekla? Pa upravo zato i kažem, postoje svedoci koji su čuli da se majka pokojna žalila kako je ova pretila i da sad treba da dođe iz Italije, da doputuje, da se ona plaši, noćima nije spavala. U redu, jasno nam je. Hvala. Da li vi imate ovde... Pa ne bih, mislim, ovdje mogu da dam neki poseban komentar, prosto to je neki subjektivni doživljaj, da tako kažem, našeg uvaženog gledalca. Inače, svako ima pravo protiv svakoga podnese krivičnu prijavu. Apsolutno. I za ono što jeste i za ono što nije. Ali vreme verbalnog delikta, pa koliko god je taj verbalni delikt možda i usmeren na nekoga, ukoliko se ne radi, da kažemo, ukoliko ne proizvodi neke teške posljedice, ne može biti pretpostavka za bilo čiju odgovornost. Prosto, da li je neko, ne znam, preminuo kao posljedicu ovog ili onoga, to može da utvrditi samo medicinska struka i ja ne bih, da kažem, dalje komentar. Ko u ovim slučajima to utvrđuje? Veštak? Veštak, grupa, odnosno komisija medicinskih veštaka, neuropsihijatrijske struke, odnosno... Ali ovdje je još jedna tema, a druga tema je jako važna, to je potpuno poremećeni porodični odnosi, kao što imamo priliku da čujemo i u ovom slučaju, i cele ove godine smo imali priliku da slušamo i o tragedijama u 4 zida, gdje treba da bude onako okrilje neke topline i lepote, tu se dešavaju najstrašnije stvari. Ja sam baš u vašoj emisiji gledao uvaženog profesora iz Amerike, ne mogu da se setim imena i prezimena, koji je ovdje rekao izuzetno važne, odnosno suštinske stvari. A to je da opet pod izgovorom i pod uticajem tih nekih izopštenih centara moći, mi prihvatamo određena zakonska rešenja. A zakon o sprečavanju nasilja u porodici očigledno nije dao rezultate. Ne možemo se hvaliti time da smo 7.000 ljudi izbacili iz svojih stanova. Znate, ako je neko ubica, vi ga nećete sprečiti time što ćete ga privremeno udaljiti iz stana. Apsolutno ne. Druga stvar, mi govorimo o ljudima koji imaju određen patološki poremećaj. Ubice su ubice. I možemo da govorimo o, da kažem, odnosno jačanju te kaznene politike, pa čak i uvođenju smrtne kazne. Zašto ne bismo mi uveli smrtnu kaznu? S jedne strane, Evropska unija nam nameće to da moramo da iz svog pravnog sistema izopštimo smrtnu kaznu, a sa druge strane nameće nam se zakon o sprečavanju nasilja u porodici koji treba da bez
bez da kažem, bez odluke suda nekoga udalji iz njegovog, da tako kažem, doma. To su sve paradoksalne situacije i mislim da posle svega što se desilo u ovoj godini ipak trebaju da se preispitaju ta zakonska rešenja, jer porodica jeste stub svakog društva, a svako zakonsko rešenje i svaki zakon u sebi sadrži i da kažem tu sadrži taj element opšte društvene prihvaćenosti i u tom smislu verujem da će se pojedina zakonska rešenja možda i preispitati. Ovo je bio komentar godine na izmaku, zvaćemo te iduće godine. Hvala najlepše na saradnji ove godine. Hvala i vama na saradnji ove godine i na svim temama koje ste vi sagledali u vašoj emisiji.